Pozdrav ljudi, danas snimam treću epizodu Sport Head, futbal i da krenemo. Ja sam ovaj desni. Kakango. Lago je. Evo, kao što vidite, sad me vodi upravo 3:0. Početnik sam tek, ali šta da se radi. Ne. Ulazi ova. 100%. 3:1. Vraćam se polako u igru. Kod ovaj sako. Ne. Spasi gol. Spasi. 4:1. Nema veze. Vodi me 6:1. Meni nije uopšte do rezultata nego do igre. Ajde, gotovo je sad svakako. Neću ni da se trudim. Gotovo. Igrat ću opet protiv Wayne Rooneyja. Probat ću ovu sad da pobedim takmicu. Ajde, uđi! Ulazi. To! 1:0. Ne. Da, i taman čim damo go odmah, on nama uzvraća. Evo, i njemu! Jaj. Moram da zapaletim. Ajde, uđi. To, kakav lop. Yes, baby. 3:1. Moram ovo da pobedim. Joj, Mićo. 4:1. Uđi to. 5:1. Ovo mi sada ski izvrndati. 6:1. 6:1.
Full time. Pause. Dobio sam. Idemo na ovoga. Joj, mrzim ovaj krug. Vidite, sad sam mogu dati gol. Kako? Ovaj krug najviše mrzim. Uđi, ja! Znam mogu da autogol. I dao ga je. 1-1. Ajde, Čikico! To! 2-1. Tomićo! Manji gol imam. 3-1. To je 3-1. Daj, 4-2. Ajde uđi Tomićo. 5-2. Pet, 3. Moram da dobijem ovog lika. Ja, tamo sam se ponadao golu. Ne. Jao, i 5-4. 5-4. Jao, za koliko da ga da? Šaban jedan. Mali Šaban. Ne, 5-5. Mrzim to kad ne prestigne. Da li je moguće? 6-5 me vodi. Eto mi kad se kurčim, tako mi treba. Ako mi treba kad se kurčim. Pa šta sad ovo? Pa šta? Smak sveta možda. Pobjeda. I ljudi, to bi bilo to za danas. Vidimo se u 4. epizodi. Ćao!